pamti, ne mogu pisati. No, kraljino! Eto, kurac. Care. Tihana, Kestic, nije Kestic, nego Keskic. I 6 točka Ivana točka Kurve, 9. neke lik napisao su kurve, dobro. Hoćete vatromet u sobi? Možete zapamati. Prije. Skip, nema skip. Znači sljedeći je vatromet. Hoćete vatromet? Ajde, brale. Ajde, ja vam kurac, bre, hoćete kurac? Ne. Pa, sve hoćete, nećete kurac. To je najslađe biće. WTF. Neko ljudi veće pa za kurve, dobro je. Sad je, brate. Sad ja sam kažem. Da karam ovdje. Ajde, nisam rekla ne. Znači, ljudi, da li želite vatromet u sobi? Da, ajde doćemo vatromet u sobi, ajde. Ja sam objasnio neke stvari. Vatromet, evo ga vatromet. Aj, vatru. Šta si se pogubio, bre? Mal ti čore. Ne rađi. Evo vatromet. Objasnio sam. Ja sam debil. U 3 ujutru. Policija će doći 100%. Kulje! Kako nije debil? Pa nemoj si u sobu! Nemoj si u sobu! Hoću za 5 minuta.